I pozdrav i Senovci, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi, nas igramo GTA 5 i ovog puta i Senovci imam tu Juri Bojku, evo ga, kao što vidite, znači Juri Bojka, ko ne zna ko je Juri Bojka, znači, stvarno ono, inače, ima 4 dela taj film, znači, obavezno pogledajte taj film, znaćete o čemu se radi, inače, ko zna neka piše dole u komentarima ko je Juri Bojka. Znači, on je bokser, da kažemo, ulični bokser ili zatvorski bokser, inače, sve se radi tamo u filmu u zatvoru, znači, ko pobedi, izlazi iz zatvora, mislim, to se radi u filmu. Tako da, ovog puta i Senovci, ovdje ćemo da se zezamo, radit ćemo vežbe, ima da idemo da se bijemo, to je ulični fight, kao za pare se bijemo, bit će stvarno cool, vidjet ćete sve, tako da, pre nego što odemo tamo, jer moramo fizički da se spremimo, malo da se razgibamo i sve to, i onda, Senovci, krećemo da se tamo borimo, tako da moramo prvo da krenemo da plivamo, okej, ajde malo plivamo da se zagrijemo, dobro, ne moram baš da gnjuriš, Juri Bojka, ajde, idemo, tako je, plivamo malo da se zagrijemo, ajmo sad, ovo je treći krug, ajmo, to je to, to je to, idemo 5 kruga, ovako odmah, bez prestanka, moramo malo da se zagrijemo, poslije moramo idemo da trčimo, da radimo trpršnjake, sklekove, znači, bit će ludnica i onda krećemo u fajti, Senovci, da vidimo kako ćemo tamo, da li ćemo uzeti medalju tamo. Inače, tamo ima da se borimo, ima 1 na 1, 1 na 2, 1 na 3, 1 na 4, 1 na 5. Znači, borit ćemo se mi sami protiv njih petoro, ja mislim da tako ide. Nisam siguran, ali sve ćemo to vidjeti kasnije. Evo, okej, završili smo ovo. E, sada idemo malo da se razgibamo isto. Okej, brate, mokri smo. Inače, kao što vidite, u šorcu smo, imamo ove dole zaštitnike za kolena, imamo ove, kao da kažemo, ove rukavice, sad ću vam pokažem. Vidite. Ove rukavice, baš za boks. E, tako, sada radimo malo jogu, da se razgibamo, to je to, ajde Juri Bojka, bravo. Bravo, to je to, opa. Ovo, samo malo da razgibamo mišiće, pa ćemo poslije dižemo tegove, da radimo trbušnjake, da radimo sklekove. Da se mi lepo pripremimo, pa idemo poslije na trčanje. Okej, bravo Juri Bojka, to je to. Idemo, opa, bravo majstore, idemo. Samo jako. Idemo, moramo da osvojimo tu medalju. Bravo bre, sad se trtiš bre Juri Bojka, sram te bilo, e. To je to, to je to, ajmo sad, sklekovi, bravo, bravo, idemo, ajde još, još, bravo Juri Bojka, ajde, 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 to je to, sklekovi, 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 bravo, bravo majstore, idemo, idemo, ajde, ajde, pumpaj samo, pumpaj, ajmo, bravo, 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 ajmo, 1, 2, 3, 4, 5, okej, pauza, ajde sad, 1, 2, 3, 4, 5, bravo majstore, kako, e, ma nema bre, trenira opasno Juri Bojka, to je to bre, ajmo sad idemo na trbušnjake, ajmo, 1, to je to, bravo majstore, ajmo, 2, to je to bre, okej, čekaj, imamo, stani, na koje smo mi strani bre, bravo majstore, ajde, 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 šta si se borio, ajde, ajde, opa, bravo majstore, to je to bre, ajmo, opa, bravo majstore, gledaj kako pumpa Juri Bojka, spremamo se samo bre, ajmo bre, jače to bora što mora Juri Bojka, jače bre to. Ajde, pumpaj, pumpaj. Ajde, nema stajanja, nema stajanja. Bravo, majstore, bravo, ajmo. Okej, dosta više. To je to, to je to. Bravo, majstore, kako se on, a? Malo zagre, opa. Spustio se u sklek, to je to. Pumpaj, pumpaj, pumpaj. Idemo, bre, samo jako, bre, Juri Bojka. Ajmo, možemo mi to. Sad ćemo, poslije idemo na plažu malo da trčimo, da se zagrijemo još više. To je to, bravo, majstore. Možeš ti to, Juri Bojka. Verujem u tebe, verujem u tebe. Samo jako. Ajde, bre. Pumpaj, ajde, moramo da osvojimo taj šampionat, bravo. Okej, dosta smo vežbali, idemo sada na trčanje, ajmo. Juri Bojka, idemo. Opa cupa, ajde. Nema više automobili ovdje kola, sad idemo na trčanje. Idemo, to je to bre. Sad kad se spremimo, e, ma ima da ih rasturimo. Ajde, Juri Bojka, pusti ti kola, nema više. Ajde, prolazite pored mene, bravo. Čekaj, nema niko iza nas, možda pređemo ovom ulicu. Poslušilo nas vreme. Toplo je napolju, što je jako dobro. Nema kiše, dobro, i po kiši bi mi trčali po grmljavini. Ovdje kad je pitanju trening, za sve idemo bre. To je to, okej, sreća što je niz brdo, pa možemo brže da trčimo. Beži, šta mi sviraš? Beži, viš da trčim bre, spremam se, imam večeras fight. Inače, večeras je fight, tako da moramo se dobro pripremiti. Ceo dan ima da vežbamo, znači ceo dan, bukvalno. I onda kad budemo stigli tamo, ima da ih razvalimo. Evo nas na plaži, Senovci. Sada trčimo po pesku, jer je po pesku mnogo teže se trči, tako da ovdje ćemo da trčimo, da imamo više kondicije poslije tamo, da ne moramo da se umorimo poslije prvog fajta. Moramo tamo da pobedimo, bre. Bravo, ajmo, okej. Okay. I znam gdje ćemo da idemo sad. Idemo tamo da vežbamo gdje su oni. Da, gdje su oni bodybuilderi. Možda će oni da se takmiče večeras, ko zna, sad ćemo da vidimo. Gledaj kako izgleda. A Eksa su ga odradili, Senovci, samo malo oči.
nisu odradile kako treba, ali ovako super je, brate. Ajde, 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 Juri Bojka je špalo, pa smo stigli do tamo. Vidjet ćete kako izgleda tamo ono kada se borimo. Znači, bukvalno sve su okolo navijači i u sredinu mi stanemo i onda se borimo. Znači, bit će ludo. Ok, preskači ovdje. Evo ga, Juri, tamo vežba. I jao, čekaj. Evo ga, ovaj ovdje vežba. Čekaj, evo prijatelju, ja ću ti pomognem, ja ću s to vežbom. To je to, bre. Pumpamo zajedno, ajde. Izgledam da se ovaj priprema večeras. Juri Bojka, možda da budeš jači od ovog, bre, ajde. Nema tu stajanja, ajde. Bravo, bre, Juri Bojka. Lega i ovaj kao vežba nešto tu. A ne možeš ti da budeš jači, bre, od mene, bre, čoveče. Gledajte, Juri Bojka. Ima da kida ovdje. Samo, mora da dižemo i tegove malo da, za bicepse. Bravo, bravo, to je to, to je to. Pumpaj samo sklekove, pumpaj sad samo sklekove. Šta je, bre, prijatelju, a? Vidiš kako pumpa, gledaj, zam, nema tu zajebancije, vidite. Opa, gledajte ovo, idemo, bravo majstore, bravo. Šta je Juri, počinje polako da se umara Juri Bojka, to je stvarno loše, ali dobro, skupit ćemo snage za večeras. Prijatelju, ja te napuštam, vidimo se večeras, tamo na fajtu ti, jasno bre, a? Šta hoćeš bre ti sad, hoće se sad bije, ajde, napadni me, ajde. Opa, dođe ovamo da ti ja pokažem, ajde. Hehehe, moj ti, pa si misliš, ti znaš ko je Juri Bojka, opa. Bam, joo. Ova sam ga onesvestio, čoveče. Šta je, ovi su plašili ovde. Moj vi, okej, i jao. Sad idemo uz Mount Chiliad gore da trčimo. To je to, bre, ajmo, idemo do Mount Chiliad. Šta ovi beže, brate, i jao, gle, ovo što vrcka ovde. Ćao, devojčice. Excuse me, friend, a? I jao, brate, ružna si mi. Ja sam mislio si ti lepa, brate. Ti si u stvari ružna. Fuj, doviđenja. Ćao, ej, gde si, ti treniraš, a? Ti daš gore da kampuješ, pa ja idem da treniram, vidiš. Trčim sve gore do Mount Chiliada. Evo vidi dok sam stigo. Ajde, sad ćemo malo da skačemo ovako, da stignemo što pre gore do Mount Chiliada. I onda ćemo gore, se popremo na vrh ode i sedocimo da radimo trbušnjake iz klekove. Kako će to da bude ekstra, pazite sad ovo. Ajde sad, samo Juri Bojka da stigne do gore ako ne crkne. Ali već je vidim, koliko ja vidim, on je već crko. Ali dobro, izdržat će Juri Bojka. Da ćemo biti brži od ovog leoparda. Šta je ovo već, neka divlja mačka bre, šta je bre ovo? Mora da osvojimo taj turnir, ulični turnir. A, samo ovo brdo ovdje smeta. Moramo da skačemo ovako da stignemo što pre. Au, počela je kiša. Ali nema veze, mi idemo i po kiši i grmljavini, pazite što seva je. Ali to nema veze, to nas neće sprečiti senoci da mi nastavimo sa našim treningom do kraja gore. Ajde, Juri Bojka, još palo nam je ostalo do kraja i onda ide fight. Evo ga, stigli smo konačno. To je to bre, ajmo, još malo, Juri Bojka, ostalo, ej, što pade ovo, udari grom, si dobro, gdje si bre mali, dađi vamo, tebi udario grom, a, jo, kako se on ne svestio, sa časom opalo na stranu, e, uspeli smo i senoci da dođemo do kraja trčeći, ovdje ima velika bara, ajmo sad da se popremo ovdje gore, op, ajmo, Juri Bojka, još malo, što držiš, opa, evo ga, uspeli smo da dođemo do samog kraja, evo se popremo i ovdje, to je to, crkli smo, ali dobro, vredelo je. Vredole, idemo sada odmah dole da radimo sklekove i trbušnjake i onda i senoci idemo da se borimo. E, sada ćemo ovdje da radimo i senoci sklekove i trbušnjake. Čekaj, tu znam svaki slučaj, ja pa dobra. Ovo će sada biti i senoci zezuto. To je to, brate, gledajte gdje radimo mi trbušnjake. Stavili smo noge ovdje, dobro, samo sam ne vidio kod ostoji u visu. Ali ne, na sred Mount Chiliada, čoveče. Juri Bojka je to. Sad sklekovi, to je to, sklekovi, pumpaj. Kiša nam ne može bre ništa, rekli smo. Idemo i sad i senoci, sad ćemo da se zaletimo i da skočimo dole i idemo da se borimo. Znači imamo fight posle, dosta smo vežbali, trčali smo dosta. Tako da i senoci, spremni smo za večeras. Ajmo Juri Bojka, idemo, skačemo. Opala! Opa! Yeah! Brate, sad ništa ne vidimo. Ako nam sad spiči grom, mi smo gotovi. Pomogli smo s ovim da se spustimo dole. Jebi ga, brate. A dobro, skočili smo ipak. Joj, gledaj kako se ne oblačilo, čoveče. Ništa se ne vidi, samo da sletimo lepo dole i onda ćemo uzemo prevozno sredstvo. To jest, uzet ćemo kola i senoci i idemo da se borimo, pošto evo već pada mrak. Op. Ajde. To je to, bravo majstore. Jel ima neko da me poveze, ljudi? Ajde povezi me. Su možda mu dari ženska. Aj, povezi me. Ajde, hvala ti puno. Kiša i senoci i dalje pada, ali evo ga, mi smo stigli ovdje da se borimo. Dobroveče. Kako ste mi? Evo, ja sam došao da pobedim ovdje. Ulazim unutra, navijači su već tu i ako kiša pada, svi su mokri, ali nema veze. Ulazimo sada u ring i senoci da se borimo. Evo ga! To je to, opa! Što će ovo unutra ovdje? Opa! Brš bre! Nećeš ti na mene! Brš! Ajde. To je to!
Uspjeli smo prvog, okej, okay. Prva runda je gotova, Jesenovci, prvog smo ubili, tako da idemo sada na sljedećeg. Okej, okay. Evo ga, 2-1, opa! O, gle, ajde, napadni, ajde, ajde, slobodno. Aha, gdje si pošao? Aha, hoćeš, brš, ajde. To je to, brat, i jao. Opa, ajde, bam, bre. Gdje si pošao, čoveče? To je to, $2,200 smo uzeli. Okej, okay, idemo sada na sljedećeg. Opa, i jaj, gled koliko ih sad ima ovdje. E, ovdje smo ga nadrljali. Da li će Juri Bojka uspjeti da pobedi sve? Opa, ovog bijemo, opa. Ajde, napadi neko. I jaj, sa leđa mu udaraš. Onog smo već ono svestili. E, sad će i ovog da ono svestim. Aha, ček. Ukraji se Juri Bojka. Opa, haha, Sido, lakat u glavu. Nećeš bre, nećeš na Juri Bojku. I jaj, opa, ou, i jaj, ubi me ovaj. Brat, jaj, ustali i ovi, i jao. Ajde, aj Juri Bojka, bravo majstore, ajde, i jaj, ispeže, i jao, ali me zveknu, opa, gledaj ga što pije sad, ma odakle ti toliko snage, uš, opa, i jaj, ne, opa, dobre, to je to, aj sad, bam bre, bam. Wow, a smo ovo zakucali. Šta je ovaj susro? Ijoj. Gdje ćeš bre? Brš. Znači. Dobre, njemu njega bre i ovog. A smo ga odneli, čoveče. O, ima ih još. Opa. Ajde. Čeka vas, ajde. Ađe vahamo. Brš. O. Bravo bre. Idemo, osvajamo. Opa. O, evo ga šel. E, ne, tebi nema, nemaš ti ide, prijatelju, nemaš ti ide. Gdje, ustaju, ijao. O, će ovo da traje. Ne. Opa, gledaj što me gura ovaj. Ijao, u klopci sam. Jaj, pao sam. Ijao, opa. Neć, ijao. Brate, ovo je teško, nisam se nadao da će ovako da bude teško. Opa, umri bre, umri. Oooo, nećeš bre, a nećeš. Evo ga, je mrtav. O bre, odakle ima više snage. Gle, ovo, pa šta ćeš ti u ring, ej. Sve se pomešalo, e, ovo nema kraja. Oj, pade sam. Ijoj, šta je bre ovo? Šta je ovo? Počela pucnjava. Ijoj, ovo je realno, ej. Počela pucnjava ovde. A, svi pobegli brate, ovo neka mafija. Što se ovo dešava? Okej, okay, završili smo, 3600 smo uzeli. I jao, što je sad ova mafija odavde? Nema veze, idemo dalje se borimo. I jao, pazite ovo, petoro na mene. A, ako ovo izdrži me, bit će dobro. Petoro na mene. O. I jao. Ajde, napadni. Aha, guraš, ajde. Ajde. Napadni bre. Opa. Bam bre, bravo Juri Bojka, a smo ga onesvestili je. Pogledaj što trče ovdje u krug, šta vam je ljudi? Šta trče u krug? Bravo bre, ajde. Brate, ono bije ovaj. Ovo je opasno bije. Opa, nećeš. Zajebo se sad. Brate, ovdje se ne zna ko koga bije sad. Koji nokaut, e. Gledaj ovaj što ušao, e. Ajde ti, napadni. Gledaj ovaj u papuče se bori. Opa, a gdje si došao u papuče, prijatelju? Si lud? Hehehe, teo si na kvarno? E pa neće moći. Brate, ovo. Ja ću ovdje da izgubim, nema šanse da izdržim ovo. To je to, tu, u čošak. Koji nokaut. Ja ne mogu da uključim prvu licu, a mogu, evo ga. I ja, sad ne znam ko me bije. Ajde sad. Opa. O, to je to, ajde sad. Bam bre, ajde. O, ovo je pao, gotove. Napadi. Gledaj ovaj. Još ovaj je ostao, dvojica još ostala. I jao. Beži, ne mogu iz prvog lica. Brate mili, niko još nije, evo dvojice su samo pala. Opa, bravo, i jao, evo i ovo je pao, gotove. O, još, i jao, i, pa šta je bre ovo, kako stajete tako, gledaj i ovo je ustao. O, ovdje nema pravila, to je to, i jao, udarili smo žicu, ajde, bravo. Kako bre ustaješ tako, brate nema snage više, ej, ovi non stop ustaju, i jao, udario me u tupe, i gledaj sa puškama, opa, bam bre, ajde sad. I jao. Ma šta ovaj navija mi ovdje, gledaj, još trču u krug. I jao, ja sam ih preturio. A ne, ovo ne vredi, brate, ovo ne vredi. Ovo je dobio nokaut. Ovo je, ako stane sada, s
svakomu čast. I aha, nema više snagi, izgubio sam snagu. I Senoci, morao sam da pobegnem. Ne vredi ovo, znači, nema šanse. Drugovi, o, Trevore, gde si, majstore? Došlo mi pocrnula glava, jebote. Morao sam pobegnem odavde i Senoci, ovo je, znači, postalo nemoguće da se. Gle. Što će me udariti sad? Ajde, udari me. Ajde, udari me sad. A, hoćeš, nemoš tko žice. Oduzela se ovo, sve kontroli, Senoci, ovi su počeli da pucaju, tako da sam ja pobegao odavde, inače, moram da naručim sad neki taksi. Dobro, uzeli smo ukupno oko nekih 3-4 hiljade dolara, što je jako super. Eto, finale nismo mogli da završimo, jer mafija je tu učinila svoje. Tako da jebi ga, nismo ništa mogli da uradimo, kiša još pada, tako da idemo sada. Opa, ajmo još malo ostalo, idemo da spavamo malo, pošto je kasno, da imamo koliko je sati. Sad je sati, 3 sata ujutru, i jao. 3 sata ujutru, moramo da idemo da spavamo, čekaj ovamo bre. Aaaa, konačno smo kod kuće. E sad, idemo dole, čekaj ovamo bre. Idemo da ospavamo malo, okej, evo ga. To je to, moram da ospavamo malo. I jao, ja smo se naduli svi. Pazite ovo koliko smo se naduli, okej, evo ga, budimo se. I jao, još je mrak napolju, čoveče, pa koliko smo mi spavali, nešto malo, okej, ajde idemo gore da popijemo nešto. Znači, jel ovo Vince, daj Vince da smirim živce, molim te, to je to. Dobre, malo da odmorimo, malo da popijemo vino neko. Mislim, napurno je ovo. To je to, ajde, kod, bravo, Juri Bojko, na ex, pa jebi ga, brate. Ajde malo sada ovdje sedemo pored, da se ugrijemo, pored kamina, to je to. Brate, gledajte koje uživance sad, pustimo TV i gledamo. Ajde, možda ima nešto drugo na kanalu. Ajde, menjamo. U ovo nas ne interesuje. Šta je s ovom? Okej, ajde gledamo ovo, malo prirodu, lepo, pa ne. Okej, Senoci, ovdje ću završiti klip. Znači, nadam se da vam se ide, ako želite da nastavim sa ovim, znači da ubacujemo još tamo da se poslije bijemo i tako to, pišite mi dole obavezno u komentarima, a mi se Senoci vidimo u sljedećem gameplayu, a do tada jedan veliki pozdrav!